Evo nas danas u Holandiji. Trenutno se nalazimo u mestu koje se zove Helenhaven i nalazi se na granici sa Nemačkom. Ovde smo došli sa kompanijom ATP Irrigation iz Beograda i sa devetoricom poljoprivrednika iz raznih krajeva Srbije. Naš cilj je da narednih dana obiđemo neke od najvećih rasadnika sadnica jagode, ali i borovnice. Pogledajte šta smo zabeležili. Sigurno je da su lale mnogima od vas prva asocijacija na Kraljevinu Holandiju. Verovatno među vama ima i onih koji su upravo od Holanđana učili o izradi vrhunskih sireva. Ipak, mlečno govedarstvo i cvećarstvo nisu jedine grane poljoprivrede kojima ova zemlja može da se pohvali. Verovali ili ne, iako je Holandija po površini više nego upola manja od Srbije, ova zemlja se po izvozu poljoprivrednih proizvoda nalazi na drugom mestu u celom svetu, odmah iza Amerike. Kako bismo učili od najboljih, zajedno sa devetoricom poljoprivrednika iz raznih krajeva Srbije, a u organizaciji kompanije ATP Irrigation iz Beograda, uputili smo se u obilazak holandskih plantaža jagoda i borovnice. Cilj naše posete je bio da kupce koji su već avansirali sadnice borovnica dovedemo u Holandiju da napravimo posetu rasadniku koji proizvodi sadnice i da se ljudi na licu mesta uvere u kvalitet sadnica koje su uplatili, da vide šta će oni to dobiti krajem oktobra, početkom novembra, šta će zasaditi. Mislim da smo u našoj misiji uspeli, da su ljudi imali priliku da se uvere u kvalitet, da se to radi zaista o vrhunskim sadnicama, proizvedenim tehnologijom in vitro, znači koje su 100% bezvirusne. Naš domaćin, jedan od vlasnika kompanije Let's Grow, gospodin Ronald Vins, pripremio nam je bogat i raznovrstan program. On i njegovi saradnici pokazali su nam ceo lanac proizvodnje borovnice na njihovom imanju. Naime, ova kompanija ne samo da ima svoje plantaže borovnice, već u saradnji sa partnerima Moreberries svakoga trenutka tokom cele godine otkupljuju borovnice od proizvođača iz celog sveta. Više od 10 miliona kilograma borovnice godišnje uđe na kapije Moreberriesa, a zatim se nakon stroge kontrole one pakuju u ambalažu od 90 grama pa sve do 2 kilograma. Na kraju lanca nalaze se kamioni iz cele Evrope u koje se dnevno utovari i po 120 tona ovog voća. I want to show them all the possibilities of growing blueberries. Želim da našim voćarima pokažem sve mogućnosti gajanja borovnice, da ljudi shvate kako izgleda potpuno zaokružen sistem proizvodnje od plantaže do trpeze, ali i šta je to što kupci žele. Videli smo različite oblike uzgoja, kako u zatvorenom, tako i na otvorenom prostoru. Veoma raznovrstan sortiment, kao i primere dobre prakse u našoj zemlji. Mi radimo i sa drugim vrstama voća, kao što su jagode, maline, kupine i drugo, ali borovnice su definitivno najveći izazov u poslednjih nekoliko godina. Naime, ovog voća je veoma malo u svetu, a kupci ga sve više žele. Zato je borovnica veoma dobra prilika za voćare koji žele sigurnu i dugoročnu zaradu, ali i za kupce koji vole zdravo voće koje se jednostavno konzumira i ne mora da se pere niti ljušti. Ova holandska kompanija funkcioniše poput jedne velike, dobre svetske zadruge. Ona kupcima svojih sadnica nudi i stručnu pomoć kada je reč o odabiru sortimenta, sadnica, načinu sadnje i uzgoja, kao i o svim agrotehničkim merama. Na kraju, Moreberries svojim kupcima nudi i zagarantovan otkup. Zanima me da vidim sadnice koje smo već avansirali, da kažem ja i otac, i planiramo da ih posadimo sada u roku od neke dve nedelje kada stignu u Srbiju. Kada dođe vreme za berbu, da li ćete uz pomoć firme ATP Irrigation moći da nekako dođete do ovih kupaca iz Holandije pa da i vaše borovnice se nađu u holandskim supermarketima? To je plan bio čak i pre sadnje. Mislim da je najvažnije da se obezbedi plasman robe pre i same sadnje. Planiramo da sav rod dajemo preko ATP-a Moreberriesu ovde u Holandiju. To je dakle jedna velika, ozbiljna stavka za proizvođača koji se ozbiljno bave ovim poslom, da imaju sigurno tržište. Da, to je najozbiljnija stavka.
Boban Bajkić već nekoliko godina planira da se iz Austrije vrati na staro porodično imanje u Azanji i posadi borovnice. Pošto su ga već nekoliko puta prevarili oko kupovine sadnica, nije krio zadovoljstvo što će mu se planovi uskoro ostvariti. Trenutno je u planu prvi hektar, ali planira se još 3 do 4 hektara da se zasadi. U međuvremenu sam ja dosta oko toga pročito i video tih plantaža, tako da već je odluka pala, sad samo treba započeti. Kontaktirao sam firmu ATP koja će mi pružiti tehničku podršku, isporučiti sadnice, pa ćemo vidjeti kako će to ispasti na kraju. Naše područje je poznato po voću i povrću, zašto ne bi borovnica uspevala kod nas. Da u Srbiji ima mladih, ambicioznih ljudi koji su spremni da uče od drugih i postignu vrhunske rezultate u proizvodnji, kompanija Apple World dokazala je u svom zasadu jabuka u Riđici, nedaleko od Sombora. Sledeći važan korak u njihovom poslovanju biće podizanje zasada borovnice na čak 50 hektara zemlje. Mi već dugo razmišljamo o borovnici, jednostavno način proizvodnje, sadnje, tretmana, prihrane, sve to ono što nas interesuje u ovom trenutku, da vidimo kako to oni rade i šta je to što možemo mi primeniti na našim plantažama, u našoj zemlji, na našoj klimi, tako da jednostavno ima jako puno interesantnih stvari. I kakvi su utisci? Jesu bolji od nas? Imamo li šanse da budemo kao Holanđani? Mi još uvek učimo, mi dosta zaostajemo za njima, oni već to rade jako dugo i jako kvalitetno, mi smo na početku. Moramo još puno da učimo da bismo došli na ovaj nivo. Koja vas sorta za sada zanima? Pa Duke je trenutno najinteresantniji jer se priča o tom vakumu između Španije i Poljske, tako da gledamo da se uguramo u taj period da možemo da ostvarimo i najvišu cenu. Sudeći po svemu što smo u Holandiji čuli od naših saputnika, najveći problem kod gajanja borovnice u Srbiji bio bi berba. Naime, konzumna borovnica mora da se bere ručno, a u našoj zemlji, bez obzira na siromaštvo i izuzetno veliku nezaposlenost, radne snage nema. Istraživanja u Holandiji pokazala su da je za berbu borovnice potrebno barem 30 berača po hektaru, od kojih će svaki da ubere 7 do 8 kg po satu. Kod nas, nažalost, u korak sa ovim normama mogu da idu samo retki, najbolji među najboljima.